Teniska. Kako tenis? Tenis onaj sport. A to meriš na terenu da li ušla loptica u teren to? Da. Dobro. Imaš i to koliko traje. Dobro. Ovo me zanima. Taj deo me najzanimljiviji. To se pakuješ posle teniska da ideš u svačionicu. Dobro. I to je ta maca. Čekaj da ju uporedimo. Čekaj samo da vidim da je to ta ista. Nema jagodu jedino. Ali to je ta ista. Ja isto volim tu macu. Super je to. Kako je to polomio? Treba se šefa tako da već. A čekaj, gde si ti vidjela taj tenis da si igra? A gde si vidjela? Si to sama ili si vidjela? Imate Stef. Imate Stefa. Veliko imate Stefa tenis. Da. A to malo je kao tenis. A loptice aha, ja nisam shvatio, nisam vidio to malo. Da ti to udaraš time. Sa teniske. Tenisk. Da. Tenisk. Možemo napravimo novu. Tenisk. Tenisko. Sk. Tenisk. Tenisk, razumijem ja tenis. Tenis. Dobro. Vedu. Tenis, igraj tenis. Da pokažeš ti po jednu tenis, kako se igra. Da igra ja. Ja znam tenis, ali nisam probao tenis, nisam probao. Eto, to je prava stvar. Bravo. Odlična loptica. Odličan izbor loptice, savršen. Ostavi tu, nema veze. Ajde igramo tenis. Čuješ? Pičiću, mačiću. Paču. Ajde, sad. Pobrže. Učila mi je tenis, tamo je igrovište. Legla je ko mrtva. Pa što si Nikice legla tu tako? A gdje ti spavaš, Nikice? Jaaaaaa. Pa tebi ovdje super. Je tako? Ne. Što? Što ne? Šta ti mali krevet? Pa to da, to da. Malo si ga prerasla, znaš. Pa s tim može tenis da si igra. Laje, daj, baci mi ovaj. Baci mi. Sače? Evo ga. Znači ja drugi. Evo ga. Ne znaš se. Evo ga. Ne sme da se baca. Pa znam, ali ajde ti tenisk, jebeni tenisk. Čekaj samo da ostavimo, pa ću da namislim. Ajmo, ali gledaj sada, sad si pokazati ja kako se to pravi, gledaj. Napravi si loptica. Ne može da se dobacu. Upaljeno snimaju. Jeste. Ja snimala. Vidi.
Sada ti drži ovo. A igramo tenis. Ne treba tebi, igramo s jednom lopticom. Igramo s jednom lopticom. Gledaj, ja tebi batem, ti meni vraćaš. U redu? Ajde sada. Pa drži, to je teniske. Eto, ajde. Super, bravo. Ajde ti meni. Ali mene treba da dobaciš, bre. Tenis se igra dvoje. Evo ga. Ajde, baci. Baci. Pa bacila. Gledaj, ne. Ne, nije to samo baci. Samo bataš je, da. Ali to je tenis, to nije tenis, Bojan. A da, znam. Malo improvizuj, znaš. Evo vidiš ovako. Evo ga. Ne. Ovo ne sam kući. A Nikita neće imati ovu macu. Ne. Jer ja tada sam kući. Ja ne sam... A šta ćemo sad? Ona je maleniska. Maleniska ne može davati, žao mi je. A šta pokazuješ? Šta da vidimo? Šta da vidimo? Golišava. Gojišava, ne smiješ da budeš golišava, upaši se odmah. Ja nas imate kući, tralala, utata, tralala, utata. Niki, što se skihdaš tako? Dobro je, bravo. Smete što se uzu macu? Uzu ti macu, ovaj zlotvor. Ne dam macu. Ja volim macu. Moja. Idi uzmi svoju macu. Ja uzmi, slobodno mislim. Evo tu je, šta? Nije dobar, reci mu nisi dobar. Sad ću ti ja da otučem. Pogudi. Evo. Odi sunce. Evo, mace. Reci mu da nije dobar. Nisi dobar. Evo, mace, evo. Moj Niki. Šalio sam se, Nikite. Šalio sam. A on se igra, Niki. Igrao sam se, šalio. Pa znaš da si mi stalno igrao nešto. Nikite. Izvini. Hoćeš li mi ikada oprostiti? Hoćeš li mi ikada oprostiti? Eto, vidiš. Drama queen. Ne dam ti odna maču. Kad nećeš da me oprostiš. Recimo nisi dobar. Evo mače. Eto je maca, dobila si macu. Drži, ne daj nikom. Hodec se nakon. Aha. Život si zamisli da živiš. Skratila. Vidiš zašto Niki plače. Ona stalno plače, a ti vičeš da im izglasam. Zjeba. A? Zjeba. Pa da. Raspače se za sve. Zjeba. Koliko je košta? Još minut. Da. No, Nikice, no. Ti. Ti bre da čutiš. Ja sam starija. Recimo neki pičiću mačiću. Si ti novinarka? Ti si April O'Neil. Da. A, vas bojim se, bojim. Opasno pošaljam. Ja vidim tebe, ko viče na koga, bre? Čuo?
Estu. Nemoj ti pobitnim ja. Estu. Jesi čuo? Nemoj da vičeš na mene. Reci mu nisi dobar. Aj reci Ćanici. Ćao.